Radimo delove koje će nam biti potrebni za to takmičenje, taj katapult, onda kolica koja se kreću, nešto što će da podigne loptu, da uhvati, i to su delovi koji ćemo spojiti kasnije i dobit ćemo jedan finalni proizvod za takmičenje. Uvek pravim prvo program kako ću da realizujem celu tu ideju, a kasnije mehanika koja dolazi kao najzanimljiviji deo svega toga. Pa u principu mislim da nema puno, kao i u celoj školi, kao što smo mi elektrotehnička škola, ima jako malo devojaka. Tako i u svemu tome, jedina sam u celoj školi koja trenutno radi takve stvari i koja se takmiče iz tih stručnih predmeta. Tako kažu profesori, ja im verujem. Pa kako je sestra počela da radi, onda sam ja bio pored nje i onda sam video da je zanimljivo tako. Razmišljala sam o elektronskom fakultetu, ali pošto sam ušla i u taj svet robotike, privlači me i mašinski, jer oni imaju i smerove za robotiku.